iako je prethodno jubilarno gružansko savjetovanje voćara zbog epidemioloških razloga održano online. Voćari Srbije su bili jedinstveni u želji da se ove godine ono održi onako kako se to deceniju unazad radilo. Ni udružene pandemije i snežna oluja nisu obeshrabrile reku voćara da se ponovo upute ka izvoru na kome se tradicionalno napajaju znanjima koja modernizuju i napređuju njihove zasade. Ipak, kako i sami organizatori ove manifestacije tvrde, iako je u znanju moć, kvasac na kome je ovo savjetovanje naraslo jeste miks informacija, koliko stručnih, toliko i iskustvenih. To jednostavno govori da su ljudi željni znanja i kako znanja, tako i razmjene iskustava, jer koliko je bitan ovaj predavački deo, isto toliko je bitan i razmjena iskustava i sretanje ljudi. Jednostavno ne može to da se poništi, pogotovo u našem poslu. Mi voćari smo realno jako specifični ljudi. Struka i praksa ne smeju da se raziđu. Ako se raziđu, nailazimo na problem. Jer čim se pojavi neka kultura u koju se ulaže veliki novac, pojave se, ajde da kažem, takozvani stručnjaci, gde posle nastaje problem, jer nisu potkovani iskustvom. Ok, teoretsko znanje je super, slažem se, ali bez iskustva i bez prakse jednostavno ne ide jedno bez drugog. Danas, posle dve decenije tranzicije društva, bar kada je poljoprivreda u pitanju, nema mnogo toga za što možemo reći da je doživjelo izraziti progres. Naravno, izuzev voćarstva, koje je uveliko promenilo svoj lik. Mnogi razlog tome prepoznaju spremnosti voćara da uče i investiraju više od drugih. Mnogo je urađeno. Što se tiče konkretno jabuke, kako je Južni Banat početkom 2000-ih krčio put i u kom smo mraku bili tada, jer tada su za nas realni prinosi bili tih nekih 30 tona po hektaru, a sada već svi pričamo o 100 tona i ne što pričamo, nego ih ostvarujemo. Tako smo pre par godina bili u totalnom mraku što se tiče borovnice, a evo Bogu hvala, sada već smo iskoračili. Svima nam fali samo taj poslednji deo, samo to pakovanje, i kad to zaokružimo, mislim da ćemo biti stabilni na tržištu, jer svakako naša roba se traži. Mi imamo kvalitet, samo još da ga lepo upakujemo i za nas neće biti zime. Značajan doprinos ovom trendu dalo je preduzeće Gruže Agrar, koje je za mnoge srpske voćare bilo i škola i ogledno dobro. Naime, baš sa ovog mesta i ovakvih manifestacija, oni su na svoje imanje nosili ono najvrednije, nova saznanja. Lutamo po svetu, idemo svuda, gledamo gde znaju bolje od nas, idemo, trudimo se da vidimo šta oni to znaju, ako hoće da nam kažu, ako ne, mi idemo, prepisujemo. Da se tako izrazim, krademo znanje, pa onda to primenjujemo kod nas i plasiramo našim voćarima na ovakvim skupovima. Mi kao porodica i kao firma se trudimo da ponudimo taj neki jedinstveni paket i slobodno mogu da kažem da imamo jedinstvenu ponudu u ovom delu sveta, jer idemo ka tome da proizvođači kada dođu kod nas po informacije, možemo da im ponudimo što više stvari za koje možemo da garantujemo. Evo, to je i premijerno danas objavljujemo da ćemo ući u trgovinu biljkama borovnice, odnosno sadnim materijalom i tresetom. Tako da trudimo se da zatvorimo, da imamo tu kompletnu ponudu, da ljudi ne lutaju mnogo, jer kako smo mi lutali, da ne bi ljudi morali da plate to što smo mi plaćali. A kada je već o plaćanju i financijama reč, Nemanja Nikolić nema nikakve rezerve po pitanju da li bi srpsko voćarstvo beležilo ovakve trendove da nije i sistemski podržano. Seljacima nama uvek treba, znači koliko god nam čovjek da, nama će uvek biti malo, ali generalno ne bih bio fair kada bih rekao da ovo nije dovoljno, više je nego dovoljno. Znači za neki početak te državne subvencije, evo sada i IPARD finansira u većoj meri ove, što se borovnice tiče, preko 2 hektara ili jabuke preko 5, daju ozbiljne novce i generalno jako dobar početak, kako za mlade ljude, tako već i za iskusne voćare koji samo proširuju i nastavljaju dalje se baviti. Na kraju, umjesto nekakvog pokušaja da zaokružimo značaj i domet ovog skupa, dovoljno je samo sagledati ambijent u kome se održao. Domaćini, predavači i gosti su ispunili prostor, a organizatori najavljuju da će zbog toga već od naredne godine nastojati da zimsko savjetovanje organizuju u bitno komfornijem prostoru. Očigledno, za tim postoji potreba.